Mi sprovodimo tu akciju već nekoliko dana i trajat će još, ako bude trebalo da produžimo, mi ćemo i produžiti. Dobit ćemo oko 150 paketa, pa će se to podeliti penzionerima sa manjima od 16.000 i ne znam koliko dinara još. Ja mislim da će biti nešto ulja, nešto. Dogovorili smo se sa prodavnicom, kasicom, da nam spakuju ta od namirnica osnovni koje su potrebne našim penzionerima. Oni će to spakovati, mi ćemo to platiti i penzioneri će otići tamo i dizati te pakete. U spisku? Po spisku, da.